Kada sam izašao gore, nisam mogao da prepoznam svoje zemljište. Nalazimo se na površinskom kopu Kaona iznad sela Kaona, na privatnom posedu gospodina Saše Jovanovića, kome su Kinezi, firma Ginguan, upali ovde i potpuno mu uništili nešto što je nekad bila šuma. Ovde je nekad bila šuma. Bez ikakve dozvole, bez ikakvog papira, jednostavno su upali i sravnili sa zemljom njegovu dedovinu. I šta ćemo sad? Ja sam Saša Jovanović i nalazimo se ovde na katastarskoj parceli 1526 i 1527 u svom privatnom vlasništvu, gde je kineska kompanija ušla u moj privatan posed i trajno mi uništila zemljište. Kineska kompanija je bez ikakve saglasnosti i dozvole vlasnika zemljišta sravnila, praktično uništila šumsko zemljište, tako što je ovde nastavila sa svojim radovima izrade kamenoloma, napravili put po sred parcele. Ovo zaslužuje jednu veliku tužbu za naknadu štete i praktično se ovakvim stvarima mora stati na kraj. Moraju se poštovati zakoni ove zemlje. Tu vlasnik, direktor neko, ima neko? Nema niko sad je nikad. Ali možda i prednesete poruku. Mogu, nije problem. Evo da ostavit ćemo i dalimo vizit kartu. Dobar dan, gospodin Đokić. Poštovanje, ovdje je Aleksandar Jovanović Ćuta, narodni poslanik. Jel imate pola minuta? Evo nas ovdje na ulasku u Krečanu. Evo ja sedim ovdje sa Sašom Jovanovićem. I zovem vas u vezi ove šume što je posečena. I vi ste njemu nudili da mu otkupite to. Pa ne znam šta je tražio, nego samo, kako bih vam rekao, mislim, pa dobro, šta god je tražio, nebitno šta je on tražio, nego to da su njemu bespravno, da je čoveku bespravno posečena njegova imovina. A koga da tuži? Kažete mi vi, ćete vi biti u ponedeljak ovdje? Eto, da odemo lepo zajedno na teren, pa da vi, jel može, nije nikakav problem. Kompletna moja imovina nalazi se na katastarskoj parceli Kaona, sela Kaona. Tu imovinu sam nasledio od svoga oca, moj otac je nasledio od svoga oca, znači to je moja dedovina u principu. Radi se o plodnom zemljištu, šumama, šta je konkretno? Pa imam i plodnog zemljišta, imam livade, voćnjake, njive, u principu nekih 10 hektara imam ukupno zemljišta. Jasno. Da li možeš da nam ispričaš šta se desilo konkretno sa firmom Hibis, odnosno njenom ćerkom firmom, na tvoje dve katastarske parcele koje se nalaze u Kaoni? Pa ovako, pre 1-2 godine kontaktirali su me predstavnici firme Hibis, ili već kako se zove. Hteli su od mene da otkupe te dve katastarske parcele 1526 i 1527, katastarski broj, koji se nalaze uz samu granicu njihovog površinskog kopa. Dešava se sledeće da su oni meni ponudili neku mizernu cenu na koju ja nisam pristao da prodajem. Iz razloga što je to moja dedovina i
ako već moram da prodam, prodat ću za neku cenu koja je prava, vrednostna cena. Ja sam njima ponudio da uradimo jedan dugoročni ugovor o zakupu na 25 godina, međutim oni nisu pristali. I na tome se sve to završavalo. Ja, pravo da vam kažem, nikada nisam išao gore na svojoj katastarskoj parceli da je obilazim, smatrajući da neće niko da narušava moje privatno vlasništvo. Pre jedno 20 dana otišao sam da vidim, da posečem neko stablo, neko drvo za zimu. Kada sam izašao gore, nisam mogao da prepoznam svoje zemljište. Bilo je trajno urušeno. Znači, oni su izvršili eksploataciju na mom zemljištu, uradili su neki put preko mog zemljišta, što nikada nije postojao tu put. Da, znači šuma više nije postojala, ni jedno jedino drvo. Na katastarskoj parceli 1527 više nema ni jedno drvo, na 1526 možda ima još par stabla, ali nikako ne može ni da se priđe sada, ni da se poseče, zato što su tu napravljene etaže i ne mogu nikako da priđem da posečem. Zbog prirode svog posla, jer ja radim u Smederevskoj Palanci, imam samo nedelju slobodan dan, nisam uopšte ni mogao da idem da obiđem svoje imanje. Jasno. Reci mi, kada si razgovarao o tom dugoročnom ugovoru o zakupu, ti si razgovarao konkretno sa direktorom, je li tako, firme i njegovo ime je... Pa ja sam u prisustvu Kineza razgovarao sa direktorom firme Srđanom Đokićem. U stvari, ja se izvinjam, on se zove Zoran Đokić. Razgovarali smo, ali nismo postigli nikakav dogovor. Nisu me nikada ni kontaktirali, da li pristaju, da li ne pristaju. Ja sam im ponudio neku cenu za koju bi ja dao. Da su oni želeli nešto, bilo koji kontakt bi ostavili, rekli bi nama ne odgovara to, nudimo nešto manje, ali ništa od svega toga nije došlo. I spreman si da pravnim putem ostvariš borbu za svoju zemlju koja jeste trajno uništena, ali svakako ti niko ne može na nezakonit način oduzimati ono što je tvoje. Ti ćeš, pretpostavljam, da se obratiš i sudu, tražit ćeš. Naravno, ja ću pravnim putem da kontaktiram advokate koji će meni pravno da zastupaju ispred suda, ispred bilo koje državne institucije koja mora da mi da pravni savjet ili da donese, da me uputi kako da ostvarujem svoje pravo, jer je moje imanje trajno uništeno. Znači, nije to da je sad samo posečena stabla, pa će da one niknu, nego je trajno uništeno. Izvršili su eksploataciju kamena, gde se vidi gore na licu mesta. Ja ću da im predložim da mi plate sve što su mi uradili štetu. Da, praktično, naknadu štete. Naknadu štete za... To zemljište više ne može služiti ničemu. Ne, to zemljište ne može više služiti ničemu. Jasno, hvala. Molim.